Od uvek su me učili da reči kao što su istina i čast nisu samo obične reči. Ali veliki problem je što kada živite časno, ponekada morate da platite najvišu cenu. Pokaži mi ono kojeg tražim. Ovo je onaj koga tražiš. Da, a sada ga nađemo, jer je njegov kraj blizu. Lepo. Učitelj Splinter, mogu li da razgovaram sa tobom? Naravno, sine moj. Znaš, lepo je što April živi sa nama. Mislim, ipak, dosta je toga prošla. Izgubila je kuću zbog nas. Ali samo... Ej, pronašla sam onu četku koju sam ti obećala. Kakvi su bili šampon i balzam za kosu? Bili su odlični. Moja kosa nikad nije bila tako bujna i nježna. A moji iskrzani vrhovi su potpuno nestali. Zaista, tvoj sam dužni, gospođice O'Neill. O, nema problema. O čemu si hteo da razgovaraš sa mnom, Leonardo? Nije važno, sensei. Sve je u najboljem redu. Policija izgleda nije u stanju da uspostavi mir na ulicama našeg grada. I vaš reporter samo može da se nada da trenutni brojni obračuni među bandama nisu uvod u pravi divlji rat. Mrzim da gledam vesti. Uvek su loše. Ovi banditi razbijaju glave. To me stvarno nervira. Raf, tebe sve nervira. Pa ne baš sve. Dobro, ajde, sve. Čoveče, tehnologija ovog lebdećeg čamca je neverovatna. Ovi utro mi stvarno umeju da prave cool stvari. Ej, majki, možeš li da obuzdaš malo tu zaglušujuću kakafoniju? Žao mi je, brate, nemamo nikakvu kakafoniju. Ali, zato imamo kokice. Divna zlatna zrnca pravog uživanja, jer večeras nam je filmsko veče. Jehej, jupi! Filmsko veče, da. Gde je dođovala onaj glupi Casey Jones? Trebalo bi da donese film. Verovatno i nije baš najbolja ideja da damo Casey-u da izabere film. Ko zna šta ćemo večeras da gledamo? Nešto spektakularno. Jedan film koji je toliko gungala dobar da su ga snimili u gazilion verzija. A ovo je, prijatelji moji, pravi pravcati original. Kao ja. Ne! Neka film počne! Dolazim! Hej, glupane, ne mogu da verujem da si izabrao western. Ni ja ne mogu da verujem. Ovo je Rio Gato. Obožavam ovaj film. I ja isto. Zar nije strava kada onaj mali izaziva onog starca? Samo da bi svoje ime učinio slavnim. I super je kad... Momci, možemo li da gledamo film? Molim vas. Izvini. Kada budem završio sa tobom, šerife, moje ime ima da bude slavno na celoj teritoriji zapadno od Misisipija. Ajde sad, da me izazoveš. Vidi, mali, to da li ti ime slavno uopšte nije bitno. Za slavu i sjaj ne treba da se bori. Ma dosta priča, starče. Rekao sam da me izazoveš. Dok izbrojim do tri. Jedan. Dva. Tri. Baš sam ga izabrao. Ko zna, zna. Sigurno ne snimaju više takve filmove. Baš je bio cool taj tip, Sheriff Bart. Da, on je bio samuraj starog divljeg zapada. Nema više kokica! Ne mogu ni da zamislim kako su nestale majke. Bio sam gladan, ali sada sam stvarno gladan. A možda je vreme za...
Ma ne znam, možda sladoled? Sladoled! Isuviše je opasno na površini. Zbog pojačane aktivnosti bandi nije baš preporučljivo da izlazimo. Bićemo oprezni, sensei. Idem i ja sa vama da ne upadnete u neku nevolju. Osim toga, strašno mi se jede dupli gusti šejk od sladoleda. Sladoledu, stižemo! Tamo, tamo je onaj koga tražite. Pazi se, ratniče, ja dolazim. Dobro, momci, ko je naručio dupli banana split sa karamelom i bademom? Ja led, ti led, mi smo svi sladoled. Jao, reci to još jednom i stvarno ću da se zaledim od muke. Moram da priznam da je onaj Rio Gato zaista bio dobar film. Ipak, kako je šerif Bart pobedio malog kad je mali očigledno bio bolje obučen? Zato što se mali pucač borio samo za slavu i sjaj, dok se šerif borio da zaštiti svoje prijatelje i voljene. Naravno. Verovatno je šerif Bart pobedio zato što je to samo film i bio je potreban srećan kraj. Da, možda. Pa ne znam, statistički samo se čudaci ne slažu. Hvala na statistici, pametnjakoviću. Ali šerif Bart je bio dosta brz na pištolju za jednog starca. Leo! Pazi leđa! Stani za mene. Da, super. Video sam ovo znaku i ranije. Ha? Mada, ne ovde. Misliš da su to ninja stopala? Vratili su se. Nisu ninja stopala. To je izazov. Oznaka za dvoboj. Dvoboj u kojem samo jedan ostaje živ. Mladi ratniče, onaj kog zovu Leonardo, došao sam u ovu dimenziju da se borim sa Oroku Sakijem, sekačem. Ali ti si mi oduzeo tu čast kada si porazio sekača. I sada... Za slavu i sjaj, moram tebe da uništim umjesto njega. Izazivam te na dvoboj, mladi ratniče. Čekaj malo, vreću jedna. Ako se kačiš sa mojim bratom, morat ćeš da se kačiš i sa mnom. Kačiš se sa svima nama. To si dobro rekao. Tako je. To nisu pravila. Da, znam. Učitelju Splinter, o čemu se radi? To je jedinstveni meč izazova. Šta se dešava s ovim kavezom? Ako ratnik pod imenom Leonardo odbija meč, onda su vaši životi izgubljeni. Ako prihvati i izgubi, onda je njegov život izgubljen. Ti moraš da biraš, sine moj. Sensei! Nemam izbora. Prihvatam izazov. Onda neka bude tako. Izazov je prihvaćen. Neka se učesnici dvoboja pripreme. Ratniče, ubrzo ćeš da osjetiš ukus poraza. Učitelju Splinter, šta se dešava? Objasnit ću ti kasnije. Sad nemamo vremena. Zahtevam da sve posmatramo. Posmatranje odobreno. Posmatranje? Ja... Dobro, starče, posmatrajte šta god hoćete, to neće promeniti rezultat. Ratniče, pripremi se da se sretneš sa svojom zlom sudbinom. Wow, momak je malo dramatičan. Voleo bih da se ja borim s tim ludakom. Voleo bih da znam tačno šta bih trebao da radim. Moraš da se suočiš sa njim u borbi, sine moj. I moraš da budeš oprezan. On je težak suparnik. Ali imaš veštinu. I što je najvažnije, imaš srce da ga poraziš. Šta? Hej, momci! Ma ne! O ne! Šta si mu to uradio? Stani malo.
sada da radimo, učitelju Splinter? Sada ćemo da čekamo i da posmatramo. Čemu sam ti pravila. Tvoja žalba je zabeležena. Zabeležena? Trebalo bi da uradiš nešto. Takve stvari se razmatraju na kraju izazova, a ne za vreme. Na kraju? Možda će biti prekasno. Počinjem s tobom, čudaku! Ne smeš se mešati. Ovo je jedinstven meč izazova. Kad izađem iz ovoga, ja ću te... Rafael, dosta. Teško je gledati, znam. Ali moramo. Sensei, zar ne možemo baš ništa da uradimo? Da. Kao članovi porodice, imamo pravo da posmatramo. Garantovano. O, ovo je jako čudno. Situacija se promenila. Promena je dobra. Samo napred, Leo. Thank you.
Moram da nabavim par ovih. Gotov je, pobedio sam. Ja sam jedini ultimativni ratnik na ovoj planeti. Sa ovom pobedom moja slava raste. Uskoro će svi znati za mene. Ja sam ultimativni ninja. Samo malo, druže. Daću ti ja slavu koju nećeš moći da podneseš. Smiri se, Tamaraf. Nisam još uvijek završio sa njim. Šta? To je nemoguće. Moguće je i jeste. Ajde da završimo sa ovim. Sada. Ti si kornjača! Izgubio si. Ne, ne mogu da izgubim. Ne mogu. Žao mi je, ali upravo si izgubio. Ali dobro si se borio. U redu je. Ja ne mogu da verujem. Ne, ja se predajem. Pobednik Leonardo! Jako sam ponosan. Korišćenje tako mračne tehnike u porazu. Ne da bi tako obeščastio samog sebe, nego i mene, tvoga oca, zbog nedostatka tvoje časti. Nisi pobedio u ovoj borbi. Ipak imao si drskosti da pokušaš da proslaviš ime na takav način. Splinter Sun, dobro si obučio svoje učenike, pozdravljam te. Dobro si se borio. I časno pobedio. Vraćam ti tvoju katanu. Davno, pre mnogo godina, posetili smo ovu dimenziju. Ljudi su mislili da smo mi demoni, Tengu. Ali mi smo obdarili odabrane sa najvećim poklonom. Tehnikom ninjitsu. Ti si dobro poneo tu tradiciju, čak bolje nego moj sin. Dođi, idemo kući. Sine moj, svi smo ponosni zbog tebe. Dođi, i mi idemo kući. Učitelju Splinter, nemam nameru da vas ne poštujem, ali šta je ovo bilo kog moklopa? Budi strpljiv, kada dođe pravo vreme, sve će biti jasno.